Da li vi verujete šta se dešava s našim Novakom već treći dan? Da. Da. Ne verujem. Pa smo mi krivi nešto za to? Ne. Ne. Zašto nam to radi, ljudi? Zato što je najbolji! Plaše se Srba! Zato što je najbolji! Najbolji na svetu! Molim vas, ljudi, samo malo. Saslušajte me, pa onda pričajte što hoćete. Ja ću samo par minuta da vam oduzem pažnju. Da vam kažem da mi nismo ovde da napadamo bilo koga. Mi smo ovde da branimo Novaka, a samim tim branimo sve nas zajedno. Tako je. Morate da shvatite. Bravo! Naročito vi, mi matori, da nema budućnosti za našu decu i za naše unuke na ovakav način. Hoće globalisti da upropaste sve. A Novak je deo slobodarskog sveta. On se bori za sebe, svoj narod i čitavu slobodarsku naciju u čitavom svetu. Nijednim gestom ili postupkom on nije zaslužio da mu ovo radi. Nikada. Sram ih i sramota bilo više. Sram ih bilo! Ja vam kažem sad, borite se, molite se za Novaka, za opstanak naš. Jer je ovo borba za opstanak. Niko ko ne misli svojom glavom, njima se ne sviđa. Niko ko ne zna da kaže ja sam Novak Đoković. Ja odlučujem o svojoj sudbini. To se njima ne sviđa. Zašto se njima, zašto ga oni sada mrze? Zato što su političari preko medija lokalnih tamo u toj dalekoj prirodno lepoj zemlji napravili takav pritisak na običan narod da su oni počeli da ga mrze. A zašto? Zato što je pokazao da on ima svoje ja, da misli svojom glavom. Oni su već dve godine u zarobljeništu. I ćute, ako te ne interesuje šta pričam, nemoj da slušaš. Saslušaj me! Ja neću ovde da se bavim raznim malverzacijama i vaznim pritiscima, mene niko i ništa ne interesuje, sem mog sina. Oni su mu dozvolili,
dali mu vizu, dali mu specijalno odobrenje, ne samo njemu, nego i još za nekoliko desetina, ja mislim da je 25 ili 26 igrača i igračica, ne samo njemu, njih su pustili, a njega su hteli da poceni i da ponize, da ga bace na kolena. A pošto su uvideli šta su uradili, danas su doveli u taj zatvor i tenisarku iz Češke, koja je već 10 dana u Australiji i igrala je turnir. I sada su se setili da je zarobe, da je strpaju u zatvor kao i Novak. Znači, ako ima pravde, ako ima pravde, ovo će se na pravi način vratiti, a Bog je veliki. Srbije dolazim, nikad ne odlazim. To je ta pesma.